Ćao svima, kao prvo zahvalio bih se Miljani i Marije na uvodu. Ja sam Vladan Đire Vasiljević, bit ću moderator na prvom današnjem predavanju pod nazivom Know the Flow ili kako se razvijaju ideje koje se pamte, gde ćemo u toku predavanja naučiti par stvari, kako nastaju ideje, kako se ubrizgava novi život dobro poznatim referencama, igre na kartu kolektivne svesti, kroz kampanju, animaciju, video i ostale kreativne alate. Kao što sam rekao, ja sam Vladan Đurije Vasiljević, radim kao digitalni kompozitor i motion graphic designer, 3D generalista i već skoro 6-7 godina predajem u Krater Big Pristijani centru kurseve za motion design, motion graphics. Danas mi je čast da predstavim moje drage goste i kolege sa kojim sam se upoznao na kursu After Effectsa u Katatelji centru pre nekoliko godina. Sa nama su Milan Petrović, grafički dizajner, i Nemanja Bradović, creative head iz agencije Elation BBDO, sa kojim već imamo dogovorenu saradnju. I pre nego što prepustim mikrofon mojim kolegama, samo bih vas obavestio da posle predavanja, koje traje oko pola sata, imamo našem Discord kanalu Q&A, znači bit ćemo tu Milan, Nemanja i ja, tako da možemo posle predavanja, možete da postavite neke pitanje dodatna, a sada mikrofon prepuštam mojim dragim kolegama Nemanji i Milanu. Hvala puno, Điri, na ovako lepom uvodu. Hvala puno. Delimo lepe reči za Krater Studio i dugo smo i u saradnji i lepo nam je bilo čak i da sarađujemo s tobom i da budeš mentor. Sad ću čas da šerujem screen prezentacije, pa možemo da krenemo. Nadam se da svi vidite prezentaciju. Da, da. Super, hvala. Kao što je Điri rekao, mi smo deo kreativaca mnogobrojne agencije Ovation BBDO, advertising agencije u pitanju. I ono što imam potrebu neko odmah na startu da kažem šta je to advertising, jer nekada volim i sebe da podsjetim gde i šta radim, i to se nekad zaboravi, a mislim da je i mlađim naraštajima i mlađim kreativcima značajno da znaju kako jedna agencija funkcioniše i šta se zapravo tu radi. Ono što se mi trudimo jeste da, po znacima navoda, ubrizgamo ili udahnemo život brendovima kroz kreativne kampanje, bilo da su kampanje na digitalu, na društvenim mrežama, ili je to neka TV reklama, TV spot, ili je to pakovanje, ili je to brand identitet. Koji god segment brenda, šta god je potrebno tom brendu, mi smo tu da te neke probleme, pod znacima navoda, rešimo i da im damo tu neku dodatnu priču i dodatnu vrednost. Danas ćemo pričati o tome kako nastaju ideje, tačnije kako izgleda taj naš flow, kako izgleda to kada se ideje stvaraju i odakle mi negde počinjemo i koje u stvari alate koristimo za same ideje. S obzirom da je ovo biće dosta kratko predavanje, nećemo prolaziti kroz sve alate, mi smo odabrali jedan koji mislimo da će vama biti jako interesantan, a taj alat, kako ga mi interno zovemo, je reinvention. A šta znači reinvention? A to je baš ono što Điri malo pomenuo u tom našem uvodu, jeste da te neke poznate reference, bilo da su one pop kulturne, reference iz filmova, dobro poznatih serija, knjiga, pa i reference iz samog života za koje znamo i za koje potrošači i naši konzumenti ili pratioci naših brendova znaju, da im dodamo neki drugi kontekst, tačnije da iskoristimo te reference i da ih predstavimo malo u drugačijem svetlu, a sve u službi toga da taj brend dobije na nekoj vidljivosti, na nekoj prepoznatljivosti. I to je ono što je nama, čemu nama služi u stvari ovaj neki alat. E sad, da ne bih odmah pričao o advertisingu, mi smo ovde postavili prezentaciju malo drugačije, to jest hoću da prikažem reinvention kroz lik i delo jednog čoveka za kog ne znam da li znate, i to možemo na Discordu malo da prodiskutujemo posle, me baš zanima koliko ste upućeni u njegov rad. On je ono pravi moderni konceptualista i bavio se, nažalost preminuo, ali bavio se najviše fashionom, ali ulazi u sfere industrijskog dizajna, muzike, videa, tako da je jedan onako sveobuhvatni umetnik, da kažemo tako. Njegovo ime je Virgil Abloh, on je počeo u Chicagu,
zajedno sa ovim čovjekom koga vjerojatno znate i koliko god Kanye West bio ono nepredvidiv i ludak kako ga danas smatraju, on je ipak nekako iskoračio u toj nekoj kreativnosti i ponudio nam što kroz muziku, što kroz njegov fashion label, što kroz njegove inovativne videe, ponudio nam neko mnogo različitog i zanimljivog sadržaja. Oni su zajedno počeli, znači dečaci iz Chicaga, onda se Virgil u jednom trenutku odvojio i pokrenuo je svoj brand koji se zove Off-White. Zašto je Off-White bitan? Zato što je on uspeo da od streetwear brenda, koji je ono brand koji nosimo ono od kuće do posla, kada izlazimo, kada idemo u prodavnicu, da taj streetwear brand prenese u neki high fashion, da se taj streetwear brand nađe na nekim modnim pistama širom sveta. Pored Off-White-a, on je naravno radio i sa velikim brendovima kao što je, to je kolaboracije kao što je Nike, IKEA, Mercedes-Benz, to su samo jedni od mnogih, možda i najpoznatiji, ali nama jako interesantni i relevantni za sam advertising, koliko on tim brendovima u stvari pomogao, nekako izdigao ih iz mase drugih. I naravno kao krunu svoje karijere, postao je prvi afroamerikanac koji je seo na čelo jedne high fashion kompanije kao što je Louis Vuitton i tu je dugo godina radio kao kreativni direktor za mušku kolekciju, što je još jedan neki doprinos toj nekoj street kulturi i ubacio opet taj street fashion u sam high fashion i bukvalno i jako, jako uspešna karijera iza njega koja zapravo i nije dugo trajala, tek nekih, pa sigurno ni deceniju da kažemo da ga mi znamo, da je neko postao sam mainstream. A šta je on to radio? Ajde da vidimo kako je on taj reinvention koristio u svom radu. Naprimjer, pozove njega Nike brand i kaže: Virgil, ajde da napravimo kolaboraciju, da uradiš patike za nas. Virgil kaže: ok, vi imate već Air Jordan 1 i on izgleda tako. I svi znamo, dobro poznato ovu siluetu patika, kako izgleda, koje su to boje, kojih je proslavio to Michael Jordan u svojim najboljim Chicago Bulls godinama nosio. I Virgil uradi ovako nešto, što na prvu loptu apsolutno deluje identično, ali kad se malo bolje zoomiramo, vidimo da je ta patika onako malo skoro pa izvrnuta, kao da je ono sa neke fabričke trake skinuta malo ranije, nije završen taj proces obrade patike, i onda je taj Nike znak kao malo namerno onako prišiven, vidimo taj crni šav koji sad vidi, vidimo tu plastičnu neku zakačku koja je kao neka etiketa kvaliteta, i ljudi su odlepili na ovo i te patike su počele da se prodaju u enormnim količinama, kako ove Virgilove patike, tako i ove prethodne Air Jordan patike, i njima je porasla cena i porasla potražnja, tako da je to bila jedna kolaboracija koja je nekako uzajamno bila uspešna, da kažemo tako. A zašto Virgil Abloh to tako radi, kako radi? On ima svoju filozofiju u okviru te reinvention filozofije, a to je da je dovoljno da neki poznati objekat, neku poznatu stvar, izmeni 3% i da ona dobije na potpuno drugačije vrednosti, da dobije neki potpuno drugačiji život, da tako kažemo. Ako je manje od 3%, to vjerojatno nije dovoljno i nije primetno, ako je više od 3%, vjerojatno bi izgubila neku strukturu, tako da je on zakucao na tu magičnu brojku. Isto je radio i sa IKEA-om. Ovo je ono klasičan jedan IKEA tepih, crveni, nekoga je video, nekoga zna, neko ne zna, nekoga ima u kući, kako god, a ovo je Virgilova reinterpretacija ili reinvencija tog tepiha, koji je apsolutno identičan. Sad se ovde možda i ne vidi, ali su i boje apsolutno identične, identičan je i materijal. I on je dodao samo ovaj blue ispis pod znacima navoda i dao mu potpuno neku drugu konotaciju, da ljudi stanu ispred tepiha i kao zapitaju se zašto piše blue na tepihu, a tepih je crven. Znači potpuno sad igra na tu neku možda ironičnu tenziju, da kažemo, između potrošača i samog brenda, a i njega koji je tu posrednik. Isto je uradio i sa IKEA stolicom, ovu IKEA stolicu i drvenu IKEA stolicu oni prodaju, ja mislim, od starta, od kad su počeli rad kao kompanija. On je rekao, aha, to je ta ikonična stolica, ja ću napravim ovakvu stolicu, koja opet deluje malo nezavršeno, ali to je taj neki njegov fazon i neka njegova filozofija, i onda je skapirao, čekaj, ta stolica se vjerojatno vremenom rasklima, jedan nogar se rasklima, pa onda mi moramo da je potporimo s papirom, knjigom, sveskom, čime god. On je rešio, ja ću odmah da sečem taj nogar koji će se rasklimati u jednom trenutku, pa ću da potporim ovaj drveni uložak i ono će delovati
imati neku svoju priču dodatnu, bit će naravno upotrebljiva i to je ono i bit će jedinstvena i ljudi će se nekako nakačiti na sam taj hype oko te stolice, što se na kraju dana i desi. I to je ono što reinvention zapravo jeste. Da se ponovim još jednom, on podrazumeva stavljanje poznatih stvari u potpuno novi kontekst, ali ono što je jako bitno da u tom stavljanju poznatih stvari u novi kontekst ne treba otići predaleko. Treba držati neku lepu distancu da taj proizvod, taj brand, šta god mi želimo da ponovo oživimo, ne izgubi smisao poput ovog bicikla koji se polu kotrlja, polu hoda. Kogod je on interesantan, on je pre za neki muzej nego što ima svoju neku upotrebnu vrednost. Ne vjerujem da bi mnogo nas sad celo i kao otišlo na posao s ovim i ono, s ovom hodalicom od 45 minuta puta, već bi uzeli običan bajs i vozili ga, tako da ipak treba imati neku lepu nijansu koliko ući u taj reinvention. I sad ćemo preći malo na naše projekte i kako smo mi tu reinvention filozofiju iskoristili za konkretne brendove na kojima smo radili. Tačno, evo, na primjeru Marshmallowa, kako to izgleda, kako se primenjuje taj koncept u realnosti. Dakle, imamo brend koji je jako, jako poznan, koji je jako dugo na tržištu i ideja je bila da korisnike tog brenda malo povratimo u detinjstvo. I koju referencu smo i mi iskoristili? Naravno, Malog princa, koji je večiti dečak, zauvek bio dečak, i da iskoristimo tu njegovu nevinost i to njegovu nevinost prilikom posmatranja na ceo svet. I uzeli smo još jednu karakteristiku samog brenda, što je bila ta karakteristična folija sa kojom se, kad završimo konzumiranje proizvoda, krenu svi apsolutno da se igraju, onako instinktivno. I onda smo na kraju napravili jednu reklamicu, jedan case, koji bismo vam pokazali, koji izgleda sad ovako. Suština je da svako po detinji kada otvori Marshmallow u jednom trenutku, svako pre nego što se igra, bilo to svesno ili nesvesno, pa pogledajte case. Thank you.
Miloš Melo, priča za sebe. Nadam se da je bilo jasno. Sjajno, da. Da. Da je bilo jasno referencija Malog princa i da je to ono čime smo želeli nekako da, da dopremo do, do naše publike, da im prikažemo da svako može da bude dete kada da ima, da, da mu ostanete neke dečije osobine kada otvori jedan Marshmallow i gleda se igra s tim. Još jedan brand, još jedan klijent na kom su primenili tu reinvent, da kažem, taj alat, jeste Nektar. Nektar je vodeći brand u industriji ono sokova, mada oni prave sad svašta i džemove i sirće i ono pasirani paradajz, ali to je manje bitno. Svi smo čuli za Nektar i svi znamo šta je Nektar i manje više i većina nas zna da je njihov slogan nije sve jedno. I oni su došli kod nas jedan dan i rekli, okej, mi imamo sada rođendan od 20 godina naše kompanije i hoćemo neku kreativnu kampanju kojom ćemo to da podcrtamo i da ljude podsjetimo koja je naša filozofija i koje su naše vrednosti. Onda smo mi, poput Virgila, rekli, čekaj, ajde da vidimo, da rašlanimo mi taj slogan nije svejedno i šta to zapravo znači. A to zapravo znači da nije svejedno kakve izbore pravimo. Kakve izbore pravimo u životu, kakve kompromise pravimo, koji sok biramo, nikad nije svejedno i svi treba nekako da imamo neki stav povodom stvari koje su nam bitne, je li tako? I onda smo rešili da mi u stvari reinventujemo, tačnije da uzmemo tu jednu popkulturnu referencu koja je bila popularna ovih proteklih nedelja, a to su pravi izbori. I da probamo malo publiku da kroz ovu kampanju možda za trenutak i prevarimo, da pričamo o pravim izborima, da imamo novog kandidata za izbore, a posle nekako im otkrijemo ko stoje iza toga i da je sve vreme to bila u stvari rođendanska kampanja za brand Nektar. Pa možemo pogledamo i taj kejs od par minuta. Cijelo Srbije je bio prazan. Zato je sada prava opozicija tu. Umemo da se odmemo od 20 sradica. Sve na važnih smenja. Dragi moji prijatelji koji me pratite na socijalnim mrežama, želim prvo vama nešto da objavim. U životu svakog od nas dođe trenutak kada odluči da preuzme stvari u svoje ruke. Nemo, čuo sam da ćeš se baviti politikom i da faktički ovo je prvi put da si u ovoj emisiji kao političar. Šta je bilo presudno da se odrekneš karijere glumca i posvetiš sve manje popularne glumce? Pa da, iskoristio sam ovu priliku da dođem kod tebe i da kažem da ću, eto, možda sam naučio da vjerujem da pokazujem neke stvari u svoje ruke, da se možda društveno angažuje, da se društveno angažuje na neki način. A pošto nisam teo sad da pravim neke kompromise, u smislu sad da li ću da budem neko udruženje građana, pa ću ovo, pa ću ono, pa ne znam ništa, onda sam rekao, ajde, ja se probaću, pa da vidim šta će biti. Ali što je, veze, radi smo ljudi, treba probati, možda i neki ljudi shvate to kao dobar put, ili kao neku mogućnost za stvarno nešto. Zašto mi stalo mi da budemo se ova tržišta koja je jednako bitna i pomoća. Mnogo više te podela. Jedna podela koja postoji između nas i između ljudi koji se boli za kvalitet i ljudi koji su u tome uklonili. Ceo život pred nas stavljaju teške izbore i odluke. Mi smo tu već 20 godina i pružamo vam mogućnost da sami pravite svoje izbore. Ne treba da vam bude sve jedno, jer nikada nije sve jedno. Nektar. Kažete da kod vas nema laži i prevare, a zašto ćete se zalagati? Nešto je trulo u državi Danskoj, reče mi jedan čovjek. Ako je ova rečenica metafora za politiku, ja sam spreman da vam donesem nešto sveže. Ovde ništa nije trulo! Dan izbora se bliži, ali nisam zabrinut. Mislim da smo uspeli da animiramo celo glasačko doma telo. Zašto sada? Jednostavno zbog toga što smatram da sam po ukusu većina. Ovo je prljava igra. Koliko ste daleko spremni da odete? Kod mene nema udaraca ispod pojasa. Ja ću se po svaku cenu truditi da sačuvam granicu dobrog ukusa. Očekajte. Dragi prijatelji, kako vam je? U početku nisam znao kako da reagujem, jer nisam znao šta to znači. Dragi prijatelji, pobeda! U svoje ime i u ime Nektara želim da vam kažem hvala. Bez vas
To su dve kampanje, Điri, ako imamo, ako nemamo vremena više, imamo još pa dve. Pazi, imamo još 7 minuta, evo sad jasno, vi jasno javlja. Da pređemo odmah pitanje. Ajde, hoćemo pođemo kroz ona pitanja koje smo imali onako brzinski da ih mi smo malo spremali neka pitanja interna. Pa bukvalno možete ono u dve rečenice, ja ću da vas izbombardujem. Prvo pitanje bi vas pitao vezano za dinamiku samu, znači znamo da o tome smo pričali da sama pažnja internet korisnika otprilike traje 5 do 10 sekundi. I znači, tu smo prešli od onog 30 sekundi TV reklame do 50 sekundi neke Instagram kampanje. Koliko vam je to pomoglo i koliko imate neke nove kreativne izazove u tom novom digitalnom svetu? Pa u suštini, izazov nije sad tu neki preveliki izazov. Na kraju samo se malo forma promenila, suština je ista i ono što hoćemo da prenesemo ostaje isto i ta priča oko brenda mora neko se prenese i u tih 5 sekundi i u tih 30 sekundi. Ono što u zavisnosti od kampanje i od brenda, nekad u tih 5 sekundi dovoljno je da kažemo zagolicamo maštu gledalca i da on poželi da klikne i da uđe i da pročita celu priču, pogleda ceo video. Znači kao neki teaser, pazim, tako. Da, i to uglavnom koristim kao neki teaser, ako sad ne treba da buknemo u glavu, sniženje je toliko i toliko i treba da... Da, jasno. Tako da, izazovi s te strane, kako u stvari tu već postojeću priču, kako je rašalniti na više malih tih nekih teasera i nekih malih začkoljica koje će ljude da zainteresuju da istražuju dalje, ako ne možemo da ispričamo već celu priču. Cool. Upravo zbog toga koristimo i te reference koje su poznate u pop kulturi da bi lakše preneli priču. Mi samo malčice izmenimo da ne moramo celu priču da širimo, da uvodimo u radnju, da uvodimo da otkrivamo celu istoriju proizvoda ili bilo šta. Mi koristimo te već poznate pop kulturne reference i onda ih na taj način već uhvatimo i onda su posmatrači poznati, poznata im je tematika u kojim mi komuniciramo. Koliko, dobro se nadovezam na sledeće pitanje, koliko traje istraživanje? To je, znači, meni recimo najgotivniji proces, taj R&D, takozvani, ili search and development. Znači, gde tražim reference, gde tehnički istražujem kako ću da nešto da uradim. Koliko traje, jel, pretpostavljam zbog ono deadline-ova, neka to nije baš koliko bi trebalo da traje, ono. Da bi će mi slučaj maksimum neke dve nedelje. Dobro, i to je super ako imamo dve nedelje za full, da sa full kampanjom. Za istraživanje ostaje nekih pet dana radnih, možda nedelje dana. Dobro, to je okej. Tako je to okej. Ali opet, ako radimo nekom već poznatom brendu, tipa Nektar, tipa Munchmallow, tu mi već imamo neke, svako za sebe već ima neki insight i neki uvid u to kako bi taj brend trebalo se komunicira i onda istraživanje vjerojatno i malo kraće, ono, tražimo onda neke još konkretnije stvari. Jasno. I te ciljne grupe koje će nam pomoći da dođemo do kampanje. Koliko, u stvari, koji su izvori iz kojih crpite inspiraciju, tipa ja sam uglavnom recimo Pinterest koristim, Behance, Instagram, naravno, ja sam dobro potkovan sa više decenijskim gledanjem, slušanjem i igranjem, tako da i to mislim da je jako bitno. I tamo jednu malu poruku ovim mladim talentima, gledajte filmove, gledajte serije, gledajte animirane filmove, slušajte muziku kvalitetnu, nije bitno, od jazza do punka, igrati video igre. Tu su sve neke onako stvari koje će kasnije u radu da vam dosta pomogu. Koji su vaši izvori informacija, mislim, od tih referenciji? Sve si tačno rekao. YouTube i Vimeo još možda. Pa da. Pogotovo u motion grafici mislim da je Vimeo jako dobar izvor. Tamo imamo 2 minuta, znači bukvalno ono, dva blic pitanja i odjava, vezano malo za neku industriju motion dizajna i grafičnog dizajna i naš kurs gdje smo se upoznali. Koliko je po vama bitna komunikacija između grafičkog dizajnera, na primjer, eto možda bude pitanje za tebe, Milene, ako se ti baviš samo dizajnom i kako komunicirate, ili ipak napraviš logo,
on mora nekako da se gotivno animira, znači nije pojenta samo imati dobar logo. Naravno, na primjer, odmah se u startu, pošto na kursu smo dobili neku osnovu oko te animacije i onda kada koncipiramo bilo šta, da li logo, da li neki vizual, odmah krećemo da razmišljamo kako bi to moglo da se animira, da bi ili mi, ili neki motion graphics designer mogao to lakše da izanimira i onda uz naše neke smernice on se baca na posao i mi to radimo lično, tako da je to... Koliko mi je pomogao u stvari kurs, tamo sam pomenuo, znači, tebi kao dizajneru da nadogradiš neko znanje i Milanu, pošto ipak vidi head, da komunicira sa kolegama iz nekih drugih departmenta i da im daje neke ono, instrukcije kreativne. Pa, ajde, ja ću odgovoriti na ovo pitanje, brzinski. Mislim, nam je kurs dosta pomogao. Mi smo prepoznali nekako, tačnije Milan je prepoznao u startu da će nam to u budućnosti trebati, tačnije da klijenti sve više i više traže animiranog sadržaja jako brzo i da nemamo vremena da neko to počne u produkciju pa da čekamo da se vrati pa da damo komentare, već to možemo nekako interno da završimo i da uradimo. Što se tiče toga da li nam je značilo i da li nam trebalo, sada sve više i više tražimo dizajnera koji u stvari znaju taj motion, jer to je ono, i zbog ovoga što je rekao Milan, da se lakše komunicira sa nekim eksternim motion dizajnerima i eksternim animatorima, a i da i mi možemo sami nešto da završimo što pre. Tako da to je jako, jako bitna stavka kada tražimo nove talente i nove nade. I posljednje pitanje, mislim da su već malo zagazili, da li pratite nove trendove i tehnike u dizajnu, motion dizajnu, znači recimo ja imam običaj da ono, svake godine, na prethodne godine imam tu neke linkove koje pratim i onda pogledam koje su najbolje teme, koje su nove tehnike i tome se, trudim se da ih što više implementiram u svoj workflow, znači koliko vi patite sve to tehnički, možda neki novi softveri kao što su Unreal Engine ili nešto tako za 3D motion design i koliko je to bitno u vašem radu? To nam je to je sve nešto malo šire od našeg polja delovanja. Mi planiramo ja konkretno planiram ako treba neka nova tehnologija da se ubaci, onda planiram unapred kada dizajniram, kao što sam rekao. Recimo kada pričamo o nekim inovacijama, uglavnom kroz update-ove novih programa što dobijamo, mislim da onda ono iskazati kao ajde da vidimo šta ovo radi. Novi alati, da. A trenove zbog industrije, to moramo, to nam to je ono kao u opisu posla, konstantno to, gledamo. To. Dobro, ajde onda da nastavimo ovaj ritam na Discordu, znači još jedan vas podsjećam da možemo nastavimo Q&A na Discord kanalu, tamo ćemo se pridružiti Nemanja, Milan i ja. Zahvalio bih se ovom prilikom i vama koji gledate i Nemanja, Milanu na ovom veoma korisnom i kreativnom predavanju i vidimo se uskoro na Discordu. Ajde, vidimo se. Ćao, ćao. Ćao, ćao.